Strašno je to što se takvi nesporazumi stalno dešavaju. Krenem dole, krenem napred, napred, nazad, gore, dole, ma ja sam opet ispred škole. Tako, svakog jutra, uvek, isto sutra, napred, nazad, gore, dole, ma ja sam opet ispred škole. Tata, mama, ja neću sa vama. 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 Znate šta, oni nas stalno zavijaju, nikada pošteno, što se kaže, ne kažu o čemu se radi. Znate šta, oni nas stalno zavijaju.